Mi inače do život smalenih radimo isto vreme kada je takmičenje risara, iz prostog razloga da oni stvarno dožive ono zbog čega jesu ovde. Bez takmičenja risara, Doživljavci malih je klasičan mali folklorni festival, ali zato organizujemo u isto vreme i jedva očekujem sutra da ih vidimo na njivi kad vide sve ono kako to izgleda uživo.